Idemo s ćoška. Cijela ekipa. Sveš sam brate i baš sam u fazonu, da vam vidim face dok spržim granja tonu. Pišem ko što dišem, al sam čutljiv po bontonu. Vidim vi što dičite se, skloni ste pardonu. Slušaj kučko, igra ne postoji da je igraš. I opasno je sranje cer kad vrti se ko čigra. Maca stenje kad je hidam, ortaci smo pravi, nismo ispali iz stripa. Cela ekipa, ne znam da li me shvataš. Klika kada hapsi, nestaneš sa otirača. Ding dong, čim otvori vrata, pokupimo sise što se guze gde je žandar. Zašto drukaš, mamuli ti jebem? Gledaj svoja posla, kintu donosi na vreme. Nemoj da pitaš, ranje ne može na le. Ortak ispo si iz stripa ili ništa ili sve.